sine, moja omiljena radnja. Tu sam prvi put karo Ramilu. Znaš kako sam je tucao, sve kikice sam mi gurnuo u dupe. Ajde, evo ti 10 dinara, idi kupi meni 2 čokolade. Kako ste? Pa nemoj da me pitaš, nego kupi i da vratiš kusura, ti jasno? Ideš u kurac. Da mi 10 dinara da mu kupim čokoladu. Te ideš u pičku. Al, bate, ima problema. Te si pošao, bre, mangavo je već onava, majku ti jebem. Šta je, bre, bilo? Nisam kriv, majke mi. Šta sine, ima neki problem? Što mi dirate dečka kad Alo, bre. ide da kupi čips? Ajmoš kući. Al, nemoj da se jebaš, vadi mu. Šta je, bre, bilo pičko papučar? Sine. Alo, bre, šta ti misliš? Što je lijepo, dođi sad do vamo. Dođi sad do vamo. Pazi ovo, pazi ovo. Hoćeš malo tuke sve u dupe, a? Ima neki problema? Brate, vozi, brate, ove se ne zjeba. Mora da mu mama Clinton. Nemoj da vas sve nataknem na kolac. I ne omašćen mamu vam jebem i... Vozi, brate, vozi. Ideš mamu vam ću vam napravim buvljak i... Beži, bre, Izmetište. Sve ću vas pojebem. Ajo, beste kući. Alo, pička ti materina. Dolači dupe ovamo.